Evo jednog inspirativnog i zanimljivog pitanja: da li oprostiti znači zaboraviti? Neću ja odgovarati, čućemo šta o tome piše svevremeni i nadvremeni slavni pisac Jorge Luis Borges u čuvenoj priči Kain i Abel. Citiram. Kain i Abel susretoše se posle Kainove smrti u pustinji. Založiše vatru i sedoše da obeduju. Pri svetlo si vatre Kain primeti na aveljovom čelu beleg od kamena. Ispusti hleb koji, koji prinosaše u ustima i zamoli da mu bude oprošten zločin. Avelj odgovori. Jesi li ti ubio mene, brate, ili sam ja tebe ubio? Ne sećam se više. Opet smo ovde zajedno kao nekada sada znam da si mi oprostio, jer zaboraviti znači oprostiti. I ja ću pokušati da zaboravim, reče Kain. Abel uzvrati sporo. Tako je, dok traje griža savesti, traje i krivica. Ovo je dovoljno za odgovor.